Yeah, yeah. Ćao, ćao svima. Ovo je Taser the DOG. A ovo ovde je ekipa. Tu je brat Nikola, brat Marci, Nirence brat, Sebra Deni, Balavac, ekipa iz kraja. Tu je Miki, Mali, Neri, Baja. Sve je do jaja, brate, idemo, idemo jako. Ćao, ćao svima. 2012. bila nam je fina. Ušli smo u 13. preživeli smak sveta. A šta je za to vreme radio? Čika sreta. E sada ću vam reći, on je pisao pesmicu. Dok Chuck Norris udarao je zemlju sa pesticu. Tada mnogi od straha su krili se u podrume. A mrtvo pečenje se smak sveta ni da dodirne. A najbitnija stvar je da su Facebook divice visile na fejsu i glumile ta dribice. Te Facebook divice su 96. Često sa njihovim statusima se ubijaju na mesto. Ljudi moji, dobrodošli u peču da vam predstavim Muriju. Opasnu podetu, tu su Minče, Mića, Vrčar i Trajče. Tu je brat Žazi, Jasmin i Mace. Mislim šta reći, koje je to ludilo. Mlin je nekad radio, a sada se izgubio. Tu nam je i školica, a iza nje je sala. Tu se neki drogiraju jer to im je baš strava. E pa ovako, tu je moj brat Mare, što puta ruske zgibove, brate, kao i šale. Tu je cela ekipa, tu su svi mafijaši. Miki, Gjurac, Deni, tu je Baja, ne ustraši. Evo jednog pozdrava za Necko Hair Studio. Sa svačijom koso može da napravi ludilo. Jeftino šišanje, on je najjači u kraju. Pitaj koga hoćeš, za njega svi znaju. Idemo polako, malo ka centru sela. Tu nalazi se pekara i ima razna jela. Tu je Goran Marko, moj najjači brat. Sa njegovom Kajlom uvek spreman je za rat. A tu je i najveća memla u selu. Moj brat Gita, poznat po zbiskom telu. Tu je moj brat Nikola, najjači futbaler. Pipneš li mi njega, večno pratit će te maler. Eh, braćo moja, kako ovo sad opisati. Sad mrtva malka ciganka na put je znala pišati. Da, zavije suknju i počinje da mokri. A ljudi joj skandiraju, malka baš si profi. Od baba Darinke možeš kupiti pištoljče. Ona radi ispred škole i možeš kupiti balonče. Kafana dobra glava, sada se zatvorila. Mostar se raspol, igra ona se otvorila. A tu igra onu drži moj brat Jasmin. Bilo ko da uđe, odmah poludeće sasvim. Tu sedi se na netu, igraju Dota i Kanter. U Kanteru Đole i Nine svima jebu mater. Evo jednog pozdrava za moga brata Daku. Najveći šmeker u peču, danju i u mraku. Idemo na dole, do mrtve ambulante. Kad uđeš u njoj smrdi, na otpatke iz kante. Al sva sreća pa tu doktori leče druge ljude. A ima i ordinacije da popravite zube. A tu je i česma gde nikad nema vode. Ovo baš je smorno mesto, zato morat ću da ode. Zaboravio sam reći, tu je moj brat Čičan. On može pa ne može, njemu niko nije sličan. Poznat po bicikli s kojom može, al ne može. Kad udara u kombi ribe poču da se lože. A nisam napomenuo i stolariju peč. Najjača stolarija, mogu vam dati reč. Brat Miško i Saša tu stolariju prave. Najjači u kraju su i s njima nema šale. Idemo do igraone, tu je mesara mak. Dođite da probate, pileći batak. Imaju najbolje radnice, Gocu i Caku. I gazda Dule najjači lik je, brate, u maku. Imamo i apoteku gde je nacrtana zmija. Farmaceut u njoj, Čika Deki svima prija. A izgrađen je spomenik i Zdravkoviću Tomi. Toliko je jak da može vetar da ga slomi. Između njegovih nogu možete popiti vodu. Ko je napravio spomen, vidi se da prati modu. A tu je i pošta koja ima profi izgled. Kao da su Turci tu dolazili na izgled. Evo zadnjeg pozdrava za celo pečenjevce. Snimam zadnju pesmu, pesme više biti neće. Izvinjavam se ako sam uvredio nekoga. Ako neko ima problem, nek se javi na telefon.